Zoran i Anđela se bave plesom već godinama. U tom svetu su se našli sasvim slučajno i ubrzo shvatili da je to nešto što ih ispunjava. Ja sam inače iz Trebinja i ja sam u Trebinju krenula da plešem salsu kubanu. I to je bilo na nagovor drugarice, hajde da krenemo na ples. Ja sam imala dugo želju za tim i smatrala sam da je to možda malo za starije, pa sam čekala neki početak srednje škole da krenem. Vremenom su svoj hobi pretvorili u posao. Pored toga što su plesni par i instruktori Baćate i Kizombe, svake godine organizuju i festival u Novom Sadu, putuju širom Evrope i dele svoje shvatanje plesa sa drugima. U jednom momentu sam pomislio da ja možda mogu nešto da uradim u Novom Sadu i kako se to pretvorilo u posao jeste što očekivao sam da bude hobi, ali jednostavno jako veliki broj ljudi na samom početku je došao i shvatio sam da je to neki možda i najljepši mogući poziv raditi sa ljudima, njima nešto pružiti i odlučio sam da idemo tim putem. Svojim radom i trudom postali su pravi profesionalci. Smatraju da za ples nije presudan talenat i da dobar plesač može postati svako. Svaka osoba koja je ovdje dolazila u neku grupu i obnavljala, dolazila istovremeno u početne grupe, ta osoba je jako, jako mnogo napredovala. Tako da mislim da talenat nije jedini recept za uspjeh, da je mnogo bitno da smo uporni i da obožavamo proces koji se dešava u plesu. Jer to nije samo plesni proces, već nešto više. Ovdje sam došao da kažem da bi ono izašli neke, da kažem, svoje komfort zone, naučio nešto novo. Ples je za ljude svih doba i apsolutno bih preporučila svima. Kako smatraju Zoran i Anđela, prednosti plesa su mnogobrojne. Predstavlja veliki plus za fizički razvoj, poseban je vid socijalizacije i veliki antidepresiv za sve ljude.